Pomaže Bog, dobri ljudi. Sreda, 26. avgust 2026. gospodnja godina, 18 časova 45 minuta, spoljna temperatura 30 stepeni, pirka, lagani vetrić i zaista milina ako se nalazite u zelenom okruženju. Oko mene je biljni i životinjski svet. U blizini su naše mačke, kućni ljubimci, ima ih oko 20 i oni su članovi našeg udruženja osoba sa invaliditetom Feniks. Iza mene je poznata resnička šuma Pariguz. Inače, za ljude koji ne znaju, Resnik je naselje koje pripada gradu Beogradu, opština Rakovica, i Resnik se zaista izgradio, povećao se broj stanovnika, pretpostavlja se da Resnik ima preko 30.000 žitelja, tako da dođite, posetite Resnik. U blizini imamo i veštačko Resničko jezero, koje se napaja sa 4 izvora. Voda je čista, ljudi dolaze da pecaju, da se kupaju, tako da dobro došli ste. Ovaj video snimam da se zahvalim gospodinu Jovanu, koji iznajmljuje baterijske stanice, baterijske agregate. Možete ga naći na Kupujem prodajem. I čovek se odazvao na naš apel. Iznajmit će nam gratis agregat za Veliku Gospojinu. I zaista, ako želite da iznajmite ili kupite agregat, obratite se gospodinu Jovanu. Najverovatnije i daje čovek popusti za druge ljude koji nisu osobe sa invaliditetom. I zaista bilo bi dobro da se što više ljudi javi gospodinu Jovanu kad treba da iznajmljuju te agregate ili da iznajme, jer zaista je lepo kada iznajmite neku stvar od humanog i dobrog čoveka. Nadam se da neko od vas koristi Kupujem prodajem i ovom prilikom pozdravljam sve ljude na oglasniku Kupujem prodajem i posebno gospodina Jovana i ostale ljude koji su nam nekada izlazili u susret. Takođe bih hteo da, kad sam već pomenuo taj agregat, nažalost, pre nekoliko dana izgubili smo školskog druga koji je imao tešku neizlečivu bolest. Izgubili smo našeg druga, brata po školskom oružju, gospodina Darka Bjelića. Zaista je bio dobar drugar i mi, ta generacija 66. 67. mi zaista kada izgubimo nekog od naših školskih drugova, zaista se osjećamo kao da smo izgubili člana porodice. Ipak 10 godina zajedničkog školovanja, druženja, ti socijalistički, komunistički dani, doživeli smo i živimo kapitalističke dane, živimo u potrošačkom društvu i zaista veoma gadnom kapitalizmu i izgubilo se to nekadašnje, ajde da kažem, poštovanje, empatija. Bili smo dobri jedni prema drugima, tada je postojala civilna zaštita, ljudi su školovani i obučavani da pomažu drugim ljudima u nevolji i zaista smo kao jedna velika porodica. Toga dana kada smo izgubili našeg velikog druga, bilo je nas 10 i drugova i drugarica,
Među njima je i gospodin Veljko Radomirović, školski drugar koji živi u mojoj blizini. On, nisam ni znao, prati moj YouTube, TikTok, a možda i Facebook profil. Video je apel da je udruženju potreban agregat i onda je pozvao par drugova i odlučili su se da se udruže i da pomognu i lično meni kao školskom drugu i da pomognu našem udruženju, našoj humanitarnoj organizaciji. Žele da prikupe novac i kupe nam tu baterijsku stanicu, znači agregat na baterijski pogon, što je zaista velika prednost, jer ne moramo da se mučimo da sipamo benzin, da menjamo ulje, da udišemo izduvne gasove i možemo da ga koristimo i u zatvorenom i u otvorenom prostoru. A nama to znači jer mi često organizujemo izlete i druženja na otvorenom. Imamo pesničke večeri, šahovske turnire i zajedno sa našim saradnicima trećeg doba, ženama koje neguju etno radove, organizujemo radionice pustovanja vune, heklanje, pletenje i sve ostalo što te naše vredne saradnice godinama rade i žele da to znanje prenesu i mlađim generacijama. Tako da, dragi moji ljudi, ako želite da se vidimo lično i da upoznate naše članove udruženja, bit ćemo 28. avgusta preko puta manastira Rakovica. Preko puta se nalazi izvor Svete Petke, ali sve to pripada porti manastira Rakovica. U porti imate i novu crkvu posvećenu Svetom Nikoli. Naš stan će biti pored mostića koji vodi ka izvoru Svete Petke, gde je napravljena mala crkvica, zaista prelepa. I moći ćete da vidite agregat, imat ćemo osvetljenje i potrudit ćemo se da nabavimo neke svetlosne efekte. I tu možete kupiti na našem štandu i te ručne radove, i suvenire, i dečije igračke, a možda uspemo i da pripremimo nešto za posluženje, nešto slatko. I bilo bi nam drago da dođete. Naše cene su ekstra povoljne, a od naših saradnica možete da naručite i pletene, i vezene, i heklane stvari. Takođe možete naručiti razne odevne stvari i zaista se nadam da ćete doći. I za kraj ovog video priloga opet pozivam sve humane dobre ljude da pomognu našem udruženju. Ključni projekti koji su nam zaista neophodni je donacija u vidu montažne kuće. Videli smo da postoje montažne kuće, sistem ključ u ruke za 20.000 eura, prilagođene osobama u invalidskim kolicima. I takođe nam je neophodno vozilo sa ručnim komandama, automatskim menjačem i hidrauličnom platformom da bismo mogli kolicima da uđemo u to vozilo i da mi, osobe s invaliditetom koje posjeduju vozačku dozvolu, mogu da voze taj automobil. Hvala vam, dobri ljudi, što ste me saslušali. Veliki pozdrav za sve moje followere i uživajte u ostatku ovog prelepog dana i neka vas dragi Bog čuva. Živela sloboda, živela Srbija. Pozdrav, dobri ljudi.